Tako, pratite jutarnji program televizije Bela Mi, prvi u 2016. godini i jako mi je drago što mogu da pozdravim našu gošću prvu u 2016. godini, dr. Aleksandra Bocokić, imunolog iz Poliklinike i laboratorije Bocokić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu, bolje vas našla. I koristim ovu priliku da svim ljudima dobre volje koji nas jutros gledaju čestitam Novu godinu i poželim dobro zdravlje. Evo, Poliklinika Bocokić, mi već neko vreme se družimo sa njima svake subote. Ja ću vas podsjetiti da se nalazi u ulici Nikoletine Bursaća, broj 8 u Nišu. To je jedina privatna poliklinika i laboratorija u Durlanu, u blizini Knjaževačke ulice, dakle Nikoletine Bursaća, broj 8, poliklinika i laboratorija. Šta sve mogu potencijalni korisnici vaših usluga da očekuju kada dođu kod vas? Pa mi smo zajedno objedinili klinički rad lekara i laboratorijsku dijagnostiku. Tako da kada pacijenti dođu zbog bilo koje potrebe kod recimo kardiologa ili bilo kog interniste ili urologa, mogu da urade pored svih ultrazvučnih pregleda i sve laboratorijske analize. Laboratorija nam je opremljena ne samo dobrim aparatima, već u njoj radi jako stručno osoblje, što je veoma bitno za jednu kvalitetnu laboratorijsku praksu koju mi poštujemo. U laboratoriji se može uraditi jako veliki broj analiza. Ja ću pomenuti samo najjednostavnije kao što je krvna slika, koju možemo uraditi u roku od 2 minuta, a također to su sve ostale biohemijske analize, analize hormona, analize tumorskih markera, kao što je tumorski marker za prostatu PSA, zatim opšti tumorski marker. Također mogu da se urade analize mokraće i stolice i različite preventivne druge analize. Dakle, kompletan tretman sve u jednom, znači može da stane i onaj ko dođe kod vas može da bude miran, da će na jednom mestu obaviti sve preglede i sve analize. Ja ću samo da, evo, pozovem prvog gledaoca ili gledateljku, jer da nam se jave, Poliklinika Bocokić ovoga jutra je rešila da u novoj 2016. godini najbrže gledaoca ili gledateljku nagradi. Nagradit ćemo jednim pregledom. Ovog puta to je imunološki pregled. Ja sam imunolog i najčešća problematika koju imunolozi rešavaju vezana je kod dece recimo za česte prehlade, zatim za pojavu alergija, različitih reumatskih bolesti, oboljenja štitne žlezde, pa pošto želim da ova nova godina svima lepo krene i donese nešto novo, mi smo rešili da nekog od najbržih gledaoca obradujemo jednim pregledom. Eto, čuli ste, 510 3 šestice, 510 3 sedmice. Onaj ko bude najbrži dobit će jedan imunološki pregled u Poliklinici Bocokić, Poliklinici i laboratoriji Bocokić, koja se nalazi u ulici Nikoletine Bursaća, broj 8 u Durlanu. Dakle, budite brzi. Ako treba da budemo zdravi u novoj 2016. godini i ako nam je zdravlje najveće bogatstvo, onda, evo, zašto ne početi upravo ovako godinu. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Vaše ime? Ljubinka. Ljubinka, kako Ljubinka? Prezime? Stanišić. Ljubinka Stanišić. Jeste li vi iz Niša? Da, iz Niša i vrlo blizu ove poliklinike. Prvo da vam čestitam Novu godinu vama i doktorici, da poželim puno uspeha u novoj godini, puno zdravlja njima, da što duže rade i da pomogu našim sugrađanima. Eto, pošto ste vi vrlo blizu, eto za vas pitanje gde se nalazi Poliklinika Bocokić? Nikoletine Bursaća 9. Pa to 8, je ali iza... Nema veze, 8, tu je, uglavnom, vidite da je tu. Ljubinka, evo, doktorica će vam reći kada možete doći. Pa možete da se javite svakog radnog dana od ponedeljka. Mi radimo i prepodne i popodne od 8 do 14 i popodne od 17 do 20, pa ćemo zakazati termin. Hvala najlepše. Hvala vama što nas gledate. Evo da još malo predstavimo laboratoriju. Dakle, pomenuli ste, odnosno i laboratoriju Polikliniku, pomenuli ste šta je ono što je važno, koje se analize sve rade u laboratoriji. Vrlo je bitno
u današnje vreme odraditi brzo sve to, ali ne na uštrb kvaliteta, je li tako? To je ono čime se vi posebno ponosite. Pa jeste, mi skoro sve naše pacijente znamo po imenu i prezimenu, što je jako bitno jer kad neko dođe mi možemo da mu se javimo i tačno znamo koja je problematika u pitanju i tom čoveku uvek posvetimo dovoljno vremena i svim njegovim problemima se pozabavimo i pomognemo mu da to što brže reši. Voljela bih samo da iskoristim priliku da napomenem da se u poliklinici mogu raditi kardiološki pregledi, eho srca i holteri krvnog pritiska i EKG-a. Sad, za gledaoce, ako im je potrebno dodatno objašnjenje, to su mali aparati koji snimaju srčani rad i koji mogu kući da se ponesu. To je veoma bitno jer recimo desi se da nekad neko ima skok krvnog pritiska ili aritmiju koju samo on primeti i kada ode kod lekara na onom 3-minutnom snimanju prosto se ništa ne vidi se, nije taj trenutak, je li tako? Tako je, onda doktor kaže sve je u redu, nema problema. Međutim, baš iz tog razloga osmišljeni su ti aparati koje ljudi nose. To su holteri, EKG i krvnog pritiska i kod nas se ti aparati mogu rezervisati i dobiti po veoma povoljnim cenama. Što je jako bitno, jer vrlo često se desi da u kliničkom centru ima mali broj aparata, veliki broj pacijenata. Obično su ti aparati zauzeti mesecima unazad, unapred, kako god gledali, a čovjeku je nekad potrebno hitna reakcija. Pored kardiološke službe, pomenuli ste i internističku ambulantu, urologiju, je li tako? Tako, mi imamo stalno prisutnog urologa koji ima veliko iskustvo i koji, znači, kod najvećeg broja ljudi koji imaju probleme sa čestim mokrenjem, noćnim ustajanjem zbog mokrenja, različitim ponavljanjem upala bešike, pa onda kod nekih ljudi javlja se sada kad je hladno i krv u mokraći, pa onda različiti bubrežni problemi mogu da se jave urologu. Također, što se tiče gastroenterologa, imamo jako dobrog lekara, znači za sve probleme sa otežanim varenjem hrane, bolovima u trbuhu, gorušicom, neredovnom stolicom, gastroenterolozi su tu. Endokrinolozi, najčešće je dijabetes prisutan, pa onda problemi štitne žlezde, pa različite komplikacije sa radom tih gojaznost, pa onda pojačana maljavost. Sve su to problemi koje lekari mogu da reše i zbog kojih se pacijenti mogu javiti poliklinici. I naravno imunologa imate, je li tako? Da. Pa ja, znači, obično ljudi i ne znaju šta tačno radi imunolog, iako je to jedna grana koja prožima sve naše sisteme. Znači, da li neko ima bolove u zglobovima, da li ima promene po koži, kao što su različiti ekcemi. Kod malih beba javljaju se oni crveni obraščići, atopijski dermatitis, česte prehlade, upale grla, upale krajnika. Znači, to su sve stanja koje imunolog rešava. I naravno da još jednom podsjetimo na laboratoriju, dakle sve analize koje su neophodne zbog dijagnostikovanja određenih bolesti mogu da se urade kod vas. Vrlo često svi oni koji su imali problema i želeli da odrade laboratorijske analize, suočavali su se problemom nedostatka reagenasa, pa ima ovoga, nema onoga, znamo već kako sve to ide, tenderi raspisani, nisu raspisani. Kod vas nema čekanja, sve se radi veoma brzo, a opet kažem kvalitetno, nikako na uštrb kvaliteta, to je ono što jeste vaša deviza i vaš moto. Jeste, tako je. Čak za laboratorijske analize nije ni potrebno zakazivanje. Znači, može samo pacijent da se javi, da nam kaže šta mu je potrebno i odmah u roku od nekoliko minuta se vrši uzorkovanje krvi. Pored toga, rekla sam što imamo jako dobre aparate, veoma smo zahvalni što imamo dobre lekare i osoblje koji vešto i brzo rade, poštuju sve vodiče medicinske prakse kako bi se rezultati dobili u najbržem mogućem roku i pod najboljim i najkvalitetnijim uslovima. Hvala vam što ste, eto, i vi negde deo ovog našeg jutarnjeg programa i naši partneri u celoj ovoj priči. Ja vam želim uspešnu i zdravu
2016. godinu. Uvek je nezgodno kada su lekari u pitanju pa da vam poželim puno posla, ali u vašem slučaju znači preventivnog posla, da bome akcenat na prevenciji. Iako je već čoveku potrebna pomoć, dobro je znati da može da se obrati visoko obrazovanim ljudima, edukovanim kadrovima, laboratoriji koji ima izuzetno kvalitetnu opremu i gde će na jednom mestu dobiti svu medicinsku negu, a to je, poštovani gledalci, Poliklinika Bocokić koja se nalazi u ulici Nikoletine Bursaća broj 8 u Durlanu. Telefon je 572-795. Možete ih pronaći na sajtu www.privatnaklinika.rs. Sve najbolje u novoj 2016. godini. Takođe i vama. A mi idemo na sledeću priču. Dakle, pre no što uključimo sledećeg gledaoca ili gledateljku, možemo malo da se pozabavimo onim što se dešavalo u novogodišnjoj noći. Da vas podsjetim, ako niste bili, jedno od mesta gde se slavila Nova godina u Nišu je bila i Palilula, tačnije Paliluska rampa. Kako je tamo bilo, gledamo u narednim minutima.